divno svadbeno veselje. Ajde polako da se uključite pa da krenemo. Oho. Dobro jutro, Andrejići. Još jednom dobro jutro, dobrodošli u selo Bariče na jedno predivno svadbeno veselje. Odavde će Mada da izađe i svoj život da nastavi u Beogradu. Naravno, Bariče će da ostane uvijek u srcu, što je i normalno, jer uvijek si tamo gdje si rođen. Za vas danas orkestar Veljka Vladića, jedna lijepa ekipa, jedan veliki pozdrav za Šroteta, legendu. I kao što rekao, ako i vi želite da se vaše veselje vidi daleko, javite se, Mašanje je tu za vas. Veliki pozdrav ide za Kučevo, normalno. Da pozdravimo ove iz Carevca, ništa bez njih nema. Evo ga orkestar Veljka Vladića, to je ekipa, to je to. Gdje je lepota, bre? Pogledaj šta je lepota napolju, Bog te vidio. Baj šta je? Ovo je lepota jedna, ljudi, pa ovo nema nigde. Pa ovo je davno zaboravljena priča, a vidite kako je to lepo. Idi, bre, a misliš ti? Očekujemo da neđe mladoženja, pa zbog toga sam izašao napolje, jer ništa lepše nema nego kad se dočeka, a naravno i publika, bez publike ništa, jer to je selo, ljudi moji, to je lepota davno zaboravljena. A misliš ti, ej! I kaže se lepo, pametno, smeseno. Se dobro snaže, ova šepalijava se dobro snaže, bude svoga kuću radi, to im pomaže, bude svoga kuću radi, to im pomaže, i svoje zapalije,
poznaju, dobro nas ljudi tate podobno poznaju, dobro nas ljudi tate podobno poznaju, iz dobre sa familije,